Za nešto manje od dva sata na Adi Hui održava se jedriličarska regata. Na doku negde je Sunčica Orašanin. Sunčice, da li je sve spremno za jedrenje? Poslednje pripreme ovde su u toku i uskoro će sve biti spremno. U regati učestvuje najmlađa klasa od 7 do 15 godina. Sa nama je ovoga jutra 12-godišnji Luka Vukašinović. Luka, dobro jutro. Dobro jutro. Učestvuješ u regati koja počinje za oko dva sata. Reci nam koliko si se dugo pripremao i je li teško? Pa, treniram 6 godina. Što se tiče toga koliko je teško, zavisi od vetra, od svega zavisi. Takođe, svaki vikend su treninzi na kojima se pripremam za regate. Reci nam, jedra su velika, vi učesnici ste uglavnom mali. Kako se borite sa vetrom, sa rekom? Pa, borimo se kako uspemo. Lepo, ali imate pripreme, rekli sam i svakog vikenda, ali da vežbate da biste bili dobri na reci. Moram ti još pitati, je li ti hladno? Ti si u kratkim rukavima, ja u kaputu. Nije. Nije hladno, to je možda i malo uzbuđenje pred trku, pred takmičenje. Da, sa nama je jedan od organizatora, Jovana Vukašinović. Jovana, dobro jutro i vama. Šta nas sve danas očekuje? Danas nas očekuje 30 učesnika, tih najmlađih, na toj klasi Optimist, što jedriličari znaju. I očekuje nas jedno, u stvari, pre svega dobro druženje te dece i nas klubova koji se pojavljuju na ovoj regati. Nautički klub Palilula je organizator ove regate danas, koja se zove Jedrimo Dunavom zajedno i organizuje već 6. put. Onako dosta je posjećena, klinci zaista uživaju u našoj regati i dobro se provode. Ono što je važno, ovaj sport je veoma zdrav. Jeste. Ovaj sport je, naravno, isključivo napolju, zavisi od vetra. Nekad to čekanje vetra ume da bude malo i dosadno i onako neočekivano, ali danas bih rekla da je dan odličan i da će jedra biti puna. Hvala, najlepše i srećno, Luka, srećno. Hvala. Danas mi još da dodamo da će se i sutra jedriti Dunavom. Takmičenje počinje oko 10 časova, proglašenje pobednika posle toga najverovatnije već oko 14 časova. Svim učesnicima, naravno, želimo mirnu reku i dobar vetar. Verice, toliko sa vetrovitog Dunava. Sunčice, i mi malom Luki želimo puno jedra odavde iz studija.